Slatkiš za drugara. Ja mislim da je to možda i najlepša akcija i najbolji moment da se završi godina. Zapravo, mi smo do sada u više navrata i pričali o tome i najavljivali i bilo je pitanje šta će se tu desiti. Međutim, lepe vesti stižu i negde ćete danas čuti kako je sprovedena, na koji način i koliko se ljudi javilo da pomogne. U svakom slučaju, meni je drago da mogu da vam predstavim sunčanu stranu Valjeva. Ja sam veoma srećna danas, sve je ispalo mnogo bolje nego što sam očekivala i akcija je protekla u jednom harmoničnom tonu. Ako bi tako mogla se opiše ovako nešto. Akcija u subotu koju ste najavili prošla je fenomenalno. Ljudi su došli bez obzira na kišu, na hladnoću, u Susnežicu. Skupili smo taj dan preko 50 kg i evo danas imamo preko pola tone slatkiša. Sad kad već pričamo o tome, vidimo ovdje da je već praznična atmosfera i da je ovo zaista jedna jako lepa slika da postoje oni koji nisu zaboravljeni. Pa postoje oni koji nisu zaboravljeni ove godine. Rekli smo da će biti teže nego prethodne, pošto je manje akcije organizovano. I ljudi su ove godine sami zvali. Prošle godine se to nije dešavalo. Slali su poruke, njihove komšije su zvali. I potrudili smo se da svaku rupu pokrijemo koliko god smo mogli. Napravili smo 130 paketa. I ostatak smo poslali na neuropsihijatriju da ih ne zaboravimo, pošto su oni i naši prijatelji prošle godine bili. Poslaćemo jednu količinu slatkiša na Kosovo za Udruženje Srpsku solidarnost. E sad, reakcije dece. To je, čini mi se, i najveći pokazatelj da je nešto dobro urađeno. Reakcije roditelja su bile veoma često plačne kada su ih pozvali Tijana i Bojana preko telefone i kada su rekli da će dobiti paket. Majke su plakale od sreće, deca su oduševljena i juče nam je nekoliko dece došlo, pogrešili su dan pa su došli juče i taj osmeh je neprocenjiv. Deca u Brankovini juče su odneti paketi tamo, 27 paketa, oni su isto bili srećni i mislim stvarno isplati se. Kada se sve sabere, isplati se sav ovaj trud, isplati se napor, isplati se i nerviranje, zato što na kraju dobijete, evo, danas 130 nasmejanih lica. Sad, jesu li svi došli ili do kada će ovde biti podal? Pa danas ćemo do dva, ja mislim, završiti sve. Pozvani su po terminima, zbog situacije sa virusom, vremena se poslužujemo, pomožemo da budemo na polju i posle toga će doći da nose pakete za Kosovo i danas zvanično završavamo akciju. Sad, nećemo imenovati. Da li su se javili neki ljudi koji negde imaju svih ovih godina i tu društvenu odgovornost da pomognu neke firme i tome slično? Javili su nekoliko firmi, posebna zahvalnost moja Info Projekt firma i Una, oni su nam jako pomogli, takođe sindikat metalaca Gorenje, oni su pre neki dan dali 60 kg. Javila se Vega, oni su nam donirali i zahvaljujem se Čekaperi iz Vege, pošto je on pomogao da se to sve prenese i organizovao i slušao moju kuknjavu preko telefona. Potom Europrom, sindikat Vali i još firmi, iskreno u ovom trenutku ne mogu da se setim. Karavan Quiz nam je donirao novac. Potom sva ova mesta gde su bile postavljene kutije, svima se zahvaljujem, kao i svim tim ljudima koji su u međuvremenu došli da donesu slatkiše. Ovo ti je negde i motiv da sledeće godine to bude još bolje? Malo pre sam rekla, ja planiram da ovo postane tradicionalna akcija u Valjevu i evo, mi već imamo tradiciju, ovo je već druga godina i druga veoma uspešna godina. Pa sledeće godine, makar bile i teže mere, mi ćemo se maksimalno potruditi da sve ovo bude organizovano i da svi ponovo, bar ovih 130 dece, da dobiju ponovo.